Ну, на мову. Далі йдемо на мову. Далі йдемо на мову. Dobrodošli na 13. Latinu jezera. Drago mi vas je opet sve u ime Cine Udruge vas pozdravljam. Drago nam je da ste došli, da ste opet s nama. Sad ćemo malo proći kroz sastanak kod skipera i eto da vas malo poznamo sa rukom, a isto tako sa načinima, pravilima starta i pravilima same regate. Za početak dobili ste karte, jedri, da vas ne buni, jedrimo plavu rutu. Jedri se ruta plave boje. Znači, ona koja je bila prošle godine, ruta će biti ista. Očekujemo da će bitar biti ovako konstantan, neki desetak čorova gori doli. Prošli smo rutu malo prije gumenjakom, vitra bi trebalo biti do neke ure, 6-6,5, mi se nadamo da ćemo, znači, svi bez problema uspjeti završiti regat. I treća truba je nula, znači otvaramo idra i dižemo sidra. Znači, sidra dižemo na brode. Potrudimo se, znam, sad će biti pitanje ako meni zapelo. Potrudite se izvoditi sidru na brod i to je to. Svima, svim momčadima blagoslov da nam dade vitar u idra i da lipo plovimo. Čekaj, aj nešto recite, aj. Jeste vi organizacija, šta?